koristite da vozite kao i ne biste sedete za volan i to dok ne naučite. Stanje je moguće. Te ima čak i za nas 30+. Čistiramo ovde na kiši, idi pešakali tamo. To bi ti bilo poslije. Kokteli. Pozdrav za vlog! Ale dume da ne snimaš! Sve što možeš ti, i dobro jutro, dobar dan. Krećemo u dan vlogmasa. Ovo je treći, ja mislim. Prvo se šminkamo, inače 11 i 17 ujutru je. Ja sam od jutra sveć izbacila video za danas. I sad smo krenuli da se spremamo s obzirom da je danas event za serume. Kada smo izbacili serume, plan i program je bio da se desi event tada, ali zbog spleta nesrećenih okolnosti se tada nije desio. Tako da se event dešava danas. Treba da vas uvedem u to da smo prethodnih pa jedno nedelju dana slali pozivnice za event zajedno sa PR paketima. Poslali smo im dosta. To jest poslali smo dosta PR paketa. Hoću da pomešam sva ova tri jer mi danas treba baš da mi stoji šminka jer imam hiljadu nekih obaveza danas, tako da danas ne mogu samo da budem na ovome. A inače, danas se osjećam kao žaba. Znači, to je onaj dan kad vam nije ni do čega. E, meni je taj dan danas, a danas je kao dan day i treba budem normalno. Baš se radujem da vidim kako ćemo to tačno da izvedemo, ali dobro, nema veze. Plan za danas je, sad se šminkam, imam sat i po vremena da se spremim. U jedan treba da sam u Visti u apoteci, da namestimo sve za moje drage kolege i prijatelje. I od dva je event, znači to je u startu pola tri, pošto sve kasne. A ja se bukvalno danas osjećam, znači onaj dan, pošto inače post treba da dobijem. Tako da danas je onaj dan kad mi ništa nije po volji. Kad sam se probudila, danas je onaj dan kad kao sve treba da bude kako treba, a ništa nije kako treba. Nadam se da će se energija popraviti, pošto mi je bukvalno danas ono dan kad bi samo legla kući i spavala, ali... Ali vlogmas je, ovo je sve realno, tako da gledajte najrealniju moguću sliku. Posle toga večeras, Lea pravi večeru u Toka Boka restoranu, isto moram od prvog vlogmasa, tako da večeras idemo i tamo. I posle se vraćam kući da editujem video, kapiram da nećemo ići nigde dalje, možda i odemo. Boga pite, s njima se nikad ne zna. Ajmo da uđemo u ovaj dan sa optimizmom. Nema padanja, nema loše energije, pa da vidimo gde ćemo i šta ćemo i kako ćemo. Idem da se šminkam, pa vam se ja nekad budem našminkana. E pa stanje je sledeće. Našminkala sam se, sad treba da dodam karmin. Treba da uradim kosu. Obukala sam se, čekajte da vas stavim ovdje da vam pokažem outfit. Znači, molim vas da ne marite haos u stanu, ali mi smo stvarno uludili od kako je vlog nas krenuo. Dakle, topi zare, pantalone, dolaću salonke i to je to. Inače, da malo pre sam potvrđivala ko dolazi, volim što pola ljudi ne zna danas event, znači današnji dan počeo veselo. Idem da nameštam kosu i moramo da krenemo jer u jedan treba da smo u apoteci, sad je već pola jedan. Da vidim ja da će ovo biti veselo, ali na kraju mislim da će sve proći kako treba. Čak sam i ja ušla u styling, samo da mi nispada nešto bolje. Kad ja imam ovo, kje grudi tamo? Prvo pitanje. Sad sam se već iskreno pošteno unervozila, ali kosu smo sredili. Pozadi. Ovo mi je, bukvalno, od kako mi je kosa ovakva, i stavila sam minđuša, od kako mi je kosa kraća i da je oporavljam i kao neću da je farbam, ovo mi je najbolja frizura ikada, kad Dejan je tu, znači ne moram da imam klipse, izgleda jako uredno, jako lepo, tako da ovo mi je bukvalno najbolja frizura. Krećemo se tresem, to je to. Stavljam karmin i idemo tamo da pozavršamo što još ima. Baš sam uzbuđena i baš mi se sviđa danas kako izgledam zapravo. Ubola sam, bar što se mene tiče, 1/1. Trka, frka i panika je zvanično počela, s obzirom da je 5/1. Treba 1 da smo u staničkoj, tako da bit će čupovo, ali ako ne stignemo baš ovaj, zići ćemo 5 minuta kasnije, ali ne kasnimo puno. Jako sam zadovoljna kako izgleda, moram priznati. Ja moram da vam snimim u jednom od vlogova tutorial za ovu kosu, pošto ovo je bukvalno najjednostavnije rešenje za kosu, a izgleda kao da ste se jako potrudili ili možda bi radili frizera, tako da jako dobra stvar. Inače, napolje je toliko toplo. Ivana i ja znam kad smo pravile event, tj. Kad smo planirale u kojem datumu ćemo da radimo, znam da je bilo nam je frka da li će napolju biti toplo, pošto su ti baloni i deo dekoracije je napolju, ali zapravo kretenu, zapravo... Dila sam ti cenu. Kretenu. Obezbedila. Ljudi ne znaju da voze, da sam shvatila. Ako ne znate da vozite, kao ja ne bite sedete za volan i to dok ne naučite. Bože, zadihala sam se. Jako sam pod stresom, znači krećem da se znojim. Sam pod stresom popriličim. Krenuli smo u apoteku, pa ću da vam sve snimim tamo kad budemo došli da vidite sve. Inače, danas će vlog, će moj momak da vam snima. To je dok traje event, pošto ja ću biti s gostima. Imati neke druge obaveze. Ja sam kao, koja mi je dnevnica? Dogovorit ćemo se kasnije. Tako da to je to, inače, dobro sam zvoma, posjeđam, mi se zadovoljna sam, za sada sve ide kako treba. Bila sam mnogo nervozna, to sam mi sad promenilo, mi se sve, tako da mislim da će biti odlično. Stigli smo ljudi ispred apoteke. Evo nas da vidite kako izgleda ovo.
pa ćemo da uđemo unutra pa ću da vam pokažem sve. Čekam Ivanu pa ćemo da nameštamo sve ovdje. Gospođo, gospođice. Hello! Preostalih. Tek smo ovo stavili, imamo još to. U stvari ostavit ću vas ovdje negdje da gledam što se dešava. Stanje je moguće. Otvaranje. Sokova. Hoćeš ovdje šampanjice ili tamo šampanjice? Pa gdje god hoćete meni sad. Može, odom, pa sad nije ima veze. Či tu je sad? Ti tu, ja ću tamo tako. Svi smo tu. Kao nekada. Ove, ništa, onda ćemo samo sokove. Ovdje nam je šampanjac. Ivić, baš lepo. Ovo je mali stok, to je sokove da sreću. Znači sada bude šampanjac, a vam... Ne, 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 ja volim još tikove posle. Da, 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 jedan rokneš i posle samo dosipaš. Da. Ako treba. Posle se samo dosipa ako treba. E, namestili smo ovo dole sa pićima, sipale smo. Kako si rekla, i pevačica, i čistačica, i klozetarka, sve. Sve sam rekla, sve radimo. Aj, si pokazala balone, lepi si. E, jesam, ali ajde im pokažemo izgled za dođe. Da, da im pokažemo balone. Ovaj, u momentu... Roze! Roze! Iako nas dve ništa ne nosimo roze. Da, ali dobro, lepa je roze boja. Da, sigurno nam je gospodin snimatelj. Tako je. Hoće da ozvučimo ružu? Može. Može. Ovdje nam je, ovdje su nam serumi. I ovdje ćemo sad sve da napunimo još i ovo je moj dečko. Da, ovo će ipak na kraju izgledati ovako. Bolje, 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 mnogo bolje izgleda. Evo stigla mi je Mara, još jedan se izgrlimo. Ja moram da te pitam, ja prvo moram da te pitam za utiske, pošto ste svi probali sve ranije. Dobro, za utiske, čekaj da mi utiske. Ja imam ovaj plavi mi hidrira lice i stalno ga koristim i jako mi je dobar, njega još dva mjeseca koristim. A ovaj smo skoro počeli, pošto smo iskočili neke bubuljičice po lici, stvarno mi je jako dobar. Sad ga imam i kao podlogu pre šminkanja, tako da daj mi neko malo gluvi efekt. Tako da su mi oba strava, sad ga imam. Što mi mnogo lepše može. Hvala ti. Hvala ti, kažem, zahvaljujući ovim čudima. Hvala tebi puno što si došla i užave. Nas ti biti da ćemo koći ovim. E, možeš ponovno da... Dezi... Kako si mi ruža... Ana si izgubila. Da. 36 minuta pešta. Ali, jesi stvarno ne pokazao navigacija do ovdje. Znaš, da ovdje puta. Da, i onda smo mi ugledali sa ovdje. Upadaj do kod nas. Gdje, Ivanica? Ivanica, ne zanima da mi kažeš prvo utiske serum. Ovako, moram da kažem da sam ja od tebe na poklon dobila ovaj. I stvarno mi se da sad odlično pokazao, pogotovo mi je super, onako kao baza za šminku, tako da stvarno je odličan i bravo. Hvala ti puno što si došla i je život, ajde. Ovo je 30 plus, no? Da. 30 plus, evo ovako ljudi, sada mi je stigao. Zanima me, prvi utisak u serumu, tebi sam ovaj za 30 plus. Meni je Ruža poslala ovaj za 30+, ja sam inače osoba koja uopšte ne koristi ništa za lice, ali ovo mi se stvarno dobro pokazalo, tako da mnogo sam ponosna na tebe i želim ti svu sreću sa ovom proizvodom. Puno hvala što si došao. Uvek. Hello! Čestitam te. Hvala. Da, ćao svima. S kim prvo da se pozivim? Ćao. Samo s Ruži. E, Panči, dobro mi došlo. E, hvala ti. Sada da sam poslala radije, kaže mi prvo, s kim serum? E, iskreno top je, ne sumnjam uopšte u tebi i stvarno se radujem svakom tvom uspehu. E, da snimate. Gde si? Sve se imao gdje si mi poznati. Pa da, upostila si Zeta i to je to. To je to. Kako si poznat za skin care grup. Skin care. Samo da imam što... E, prvo da ti se zahvalim što ste došli, da treba da idete na put. Te vam posla ružu za tebe uvek, kad to znaš, valjda. A sad moram da te pitam, što rekli da si probao da bi prvo skin za serum. E, ja sam, pošto smo bili u studiju kada su mi donali serum, ja sam otvorio, ako se ne varam, da, ovo je što piše za face, hair and nails, pošto imam strašno suvo, tako da zamišljice, i to sam namazio, bukvom sam rekao jedne čuče, pa meni sad od ovoga stvarno mekano i lepo, tako da, eto, testa jednog, stvarno. Da, to moram da sljedeći put obrazno. Nešto, ljudi, hvala puno što ste došli i uživajte. Da, moj posta uvijek. Sma! Jel da nema portret? Da, Ruža Lukić izbacila kolekciju, kao što možete da vidite, ima čak i za nas 30+. Mnogo mi je drago, jer prosto mislim sam da smo potpuno zapostavljeni, ali ne. Ima rešenje i za nas, tako da hvala ti Ruža što misliš i na nas 30+. E pa
ljudi, par sati kasnije od eventa i mi da vam se javimo. Bili smo na ručku sa Ivanom i njenima posle eventa, bilo je super na eventu i hvala puno mojim prijateljima koji su došli, koji su mi ispoštovali što se ovoga tiče. Jeli smo, popili smo koju čašu vina malo da proslavimo, što je bilo sve kako treba. I sad smo moj momak i ja pošli, gde smo pošli? U Vulevu smo pošli na koje piće, ja u 8:30 imam večeru kod Lee, to jest imamo večeru u lokalu, tako da vam se ja javljam kasnije, a sad idem malo da se izodmaram i to vam je to. Mi smo sele na piće. Nije mi do života, ljudi, nije mi do života. Meni boga mi jeste, meni samo treba mali reset, malo da se oporavim i posle mogu da idem dalje. Oporavim bi se ja, ali vozim. Sve u svemu jedna zanimljiva subota, poprilično. Sad idemo malo da provedemo vreme, on i ja, pošto danas smo sve radili, osim on i ja provodili vreme. I ja nije posle. To što mislite u kafiću. Znam ja šta onim pomišljaju, nemojte me. Ja posle idem na večeru pa će biti odvojeno. A inače moja mama koja upravo poslala poruku kaže... Znaš ti koliki osmeh ja imam na licu. Vidim, kaže... ja sam preklatila, možda bi bilo bolje da ne dolaziš odmah kući. I rekao, baš mi onako na pinjaka mi te je uvalilo narednim danima, tako da su... Ja se ne bunim. Prelep. I šta, idemo malo da provedemo vreme mi i onda kad budemo krenuli na večer ili kuće, ne više ne znam nekakav je plan, javljam dalje. E pa dragi moji, lepi moji, ću da upalim ovo ovde. Evo vas ovo. Rasveticu, da, samo što nije baš najbolja, ali radi posao. Ja sam sada pošla na večeru kod Lea, to jest u Toka Boka lokalu, to smo bili prvi dan vlogmasa, ali idemo i večeras. A moj dragi će da me se otarasi na 2 sata i posle 2 sata... Neću ja tebe, nego ćeš ti mene. I posle 2 sata ponovo dolazi. Vidi kako lepo sjem na ovom svetlu, pogled. Uglu kameri. Da. Jo, pa pazi, da idemo negdje za Novu godinu... Šljaštila bi ko jelka. Apsolutno, kao jelka bi šljaštala, još bi na sebe okačila nakit i kosu i sebi stavila i neke cirkonske minđuše. Sve bi na sebe stavila. Pucalo bi. Znači, ovolki minđuše bi na sebe stavila. Pucalo bi od šljaštenje. I šljašteće pantalone. One zlate što smo vidjeli. To, znači daj da se sija, dobro srebrne da duše mišla bolje. Znači daj da se sija život da mi se sija. Dobro, šalim nas rano. Da, sada se rastajemo na 2 sata, ja idem da se družim. Ljudi, meni će to mnogo teško da padim. Ja idem da se družim sa svojim prijateljima. Njoj neće, očigledno. Pa da, pa tako mi treba. Pusti to, birala sam srce pogrešno. Uglavnom, ja idem da se družim malo sa svojim prijateljima. Čistiram ovde na kiši, idi pošakali tamo. To bi ti bilo posledno. To bi ti bilo posljedno. Naplatila bih ti to, vidi. Ne bi ti bilo jasno. Tako da, ništa, idem malo da se družim sa svojim prijateljima i influencerima i na 2 sata se rastajemo, pa se posle ponovo sastajemo i to vam je to. I onda idemo, šta da radimo? Da editujemo video. Yes! A tek je 3. dan. Super. Da. Molim vas, gledajte vlogmas. Ja vas kao stvarno, pišem je... Ja vas kao stvarno molim da gledate ove vlogmase, zato što se ja stvarno trudim i kao i on ispašta zbog toga, tako da se ja... Ali ja se trudim. E ti se trudim, pa kaži mi, ti ispaštaš. Ja vas stvarno molim da gledate ove vlogmase. Koliko god to ne izgledalo naporno, jako je naporno da ceo dan zujite negde i onda uveče to editujete da bi bilo interesantno. Znači, jako je naporno, tako da vas ja stvarno molim da gledate vlogmase. A sada idemo na večeru, ja ću reći ostati bez glasa, osjećam. Ideš na večeru. Ja idem na večeru, a sutra... Tako, ja idem da umrem, pošto meni niko večer neće da pomoći. Ja ću da ti spremim večeru sutra. Sutra? Da večeras. Sutra, jao, Bože, sutra! Šta ćeš, jel te Ilijana uvalila, jel me Ilijana uvalila kod tebe? Dobro, to jest. A šta hoćeš, spremit ću ti večeru danima, ajde. Ajde, možeš jednu večeru bez mene da preživiš, pomogu. I rodio si se bez mene. Probat ću. Boga mi sreće, ja da tebe nisam upoznal u periodu života. Evo je Lea. Ovo Lea? Jeste. Evo je Lea ispred nas. Ajde, jedemo se posle. Domaćice, šta si nas spremila večeras? Dobro večer. Dobro večer. Ali je decembar, tako da organizujemo razne proslave. Večeras je moja večer u Toka Boka restoranu, tako da sam odlučila da izvedem moje drage prijatelje na večeru. Šta si, kažem ti, šta si nas spremila večeras? Preporučuješ nam da jedemo šta? Ljudi, ovdje ima bukvalno sve, ali od paste, pizza, meso, vege burgeri, znači sve koktele. Ja pijem večera, samo da znaš. Piješ? Da. Zagrela sam sad u Vulevu, tako da pijem. To, jedna čekam, oni mi najbolji hoteli, bukvalno, tako da čekam da pijem. A vas, gospođice, dugo nisam videla. Ste se vratili na YouTube, nešto sam videla, vlogić neki? Vratila sam se na YouTube, a vratila sam se i piću, dakle... Rekla sam da pijem. Idemo hitno da spasi, upravo. I to se dobro ruža, pošto tebe ne vidim.
čekam nikada, pa konačno da zajedno da se ispričamo. Ne, ne, ti ja moramo da se istračarimo životom, pošto se jako dugo nismo životno istračarili. Tako je. Ali sad ćemo da uzmemo malo. Prilika je i divno. Ruži, ja da pričamo celo večer. Pa, ja sam namirio celo pored tebe kad se te videlo. Ja sam odmah rekla sedi. Lepo je. Jako je lepo. Inače, igrat ću nam Mića i Lazar. Lazar, nešto čujete. Ako nas nešto čujete, pokazujem Lazar u kameru. Ja sam geek za ove stvari, vola bi da uzmem Insta, baš mi se sviđa. Pozdrav za vlog! Pozdrav za vlog! Kako je stružao vaš vlog? Završeno, zapravo, obožavam sve najnapornije, najteže. Kako mi izdržavam? Ja izdržavam, izdržavam. I zvezda je stigla! Ne dupe da ne snimaš! Vlogmas je, komšija, vlogmas je! Stiglo nam je neko prelepo predjelo. Ovo izgleda sjajno. Ja samo da vam snimim moju ribu koja je fenomenalna i koja je stigla ovde. Šta je ovo, laki kinoa? To je kinoa i to je riba losos. Tako je. Ovako vam izgleda influencerski život. To je dobro. I ljudi, ja ću ovde da vam odjavim vlog, s obzirom da sam ja toliko umorna. Nekome ne mogu da objasnim. Uglavnom, bilo me prelepo kod Laje na večeri, to je u toka Boki na večeri. I baš mi je malo trebalo tako da se svi okupimo i malo da ne mislimo ni o čemu, bukvalno. Sve o svemu. Inače, zadihana sam sad došla u stan. Idem da skinem šminku, idem da skinem sve ovo sve, pošto sam izašla iz kuće pre 12 sati i već mi je dosta svega. Inače, današnji dan mi je bio prelep. I hvala svim mojim prijateljima koji su došli danas, koji su mi ispoštovali. Sam se zadihala, bože. Ja vas ovdje napuštam, vidimo se sutra. Ljubim vas i vole vaše rukiru. Ćao!